Dečije kulturno leto ove godine počinje u Belegišu. Centar za kulturu uz podršku opštine Stara Pazova želi da se približi sugrađanima, tako da će u svim mestima opštine biti prigodni programi, pre svega orijentisani ka najmlađoj publici. Tradicionalno dečije pozorišne predstave koje već 11.7. kreću od Belegiša i Starih Banovaca. Predstavu Mala šala iz Beograda će već u petak moći da pogledaju staropazovčani i novopazovčani, koje kao novina očekuje i letnji bioskop. Naizmenično će moći, znači, najmlađi sugrađani da pogledaju letnji bioskop koji će ove godine, prošle godine smo to testirali i probali prvi put, bilo je na trgu Stare Pazove, pokazalo se kao izuzetno dobro posećeno i interesantno ne samo najmlađim sugrađanima nego i njihovim roditeljima, tako da ćemo i to uraditi ove godine, s tim što će se proširiti na Novu Pazu. Bogati kulturni sadržaji u najavi su i za dan opštine 1. i 2. avgusta, dok će manifestacija Gastro Srem biti organizovana krajem leta. Dosadašnja praksa je pokazala da publika svih generacija uvek nađe ponešto za sebe. Odemo, prošetamo ja i muž, a inače ovo sad nešto što je novije, uglavnom sinovi, oni idu, ponak tak, drugarice, društvo. I sad ću posjeti kad bude bila riblja čorba. Mislim da je sve ovo što se prikazuje dobro, samo treba da bude toga ipak malo više. Mnogo su lepo organizovana i posećujem sa mojim unukama. Svi programi će biti besplatni, a u saradnji sa mesnim zajednicama za najmlađe posetioce će biti pripremljeni i simbolični pokloni kako bi im se ulepšale letnje večeri.